na odmor, trebalo bi. Ja se nadam, tamo nekad u septembru. A gdje? Pa u Crnu Goru, verovatno. Ne. Ne idem na odmor, već 8 godina radim na Zlatiboru, turizam, nema odmora, samo mora da se radi. Hvala puno. Moja generacija je tako došla do toga da samo moramo da radimo i možemo dočekati penziju i odmor. Pa ne idemo na odmor zato što se još nismo dogovorile, znači kad se budemo dogovorile i vidjet ćemo, da li ćemo ići. Pa bio se. Pa u Crnoj Gori. Ja sam na odmoru već, ali na Zlatiboru. Kako je na Zlatiboru? Pa lepo je, nego hladno je jako dosta. Mi dolazimo sa joga i nismo baš očekivali da će biti tako hladno. Smo došli evo danas malo do Užica. Išao sam, idem još jednom. A gdje si bio? U Grčkoj. I kako je bilo u Grčkoj? Dobro. Je li hladna voda? Nije. A, idemo. Gdje idemo? U Crnu Goru. Pa planiramo da idemo u Crnu Goru. Jer se plašiš ovih požara? Pa da. Da, zbog toga i razmišljamo da li ćemo da idemo. U Grčku.